Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji video. U ovom videu sam planirala da pričam o lakovima za nokte i još nekim dodatnim stvarima, konkretno o ove dve stvarčice, koje treba obavezno da preskočite. Što se mene tiče, dakle, sve što se nalazi u ovom videu je za mene bila potpuna katastrofa. Proizvodi koje nikada više ne bih kupila i koje i vama preporučujem da nikada ne kupite. Smatram da su i ovakvi tipovi videa, koliko god su neprijatni, barem meni za snimanje, mislim da su jako bitni i mislim da ja kao bloger treba da se dotaknem i ovakve teme. Iako je, kažem, jako neprijatna za snimanje, iako ja nijedan od ovih brendova koje ću sada pomenuti ne mrazim. Šta više, postoje proizvodi od svih ovih brendova koje ja jako volim i koje sam kupovala čak i više puta, obnavljala zalihe u svojoj kolekciji, ali eto, prosto ovi proizvodi mi se nikako nisu dopali. Što se tiče ovakvih videa, obavezno mi pišite u komentarima da li bi želeli da vidite mene ili da vidite ovako lakove, da ne snimam sebe, pošto se još uvek dvoumim da li da snimam sebe, da li ima svrhe da govorim o proizvodima za nokte kada je zapravo cilj da vi vidite to što ja pokazujem, a dok snijam sebe to je nemoguće, barem je nemoguće dok pričam o tome. Morala bi ono kasnije nakon snimanja videa da snimam i približno kako izgleda taj proizvod, da vidite o čemu pričam. Napišite mi dole u komentarima obavezno da li želite uopšte da gledate mene dok pričam o proizvodima ili vam više odgovara ovakav tip videa. Ovako, ja ću da krenem sa proizvodima koji nisu toliko loši koliko su me zapravo razočarali. Konkretno ovaj Essence The Gel Top Coat, odnosno nadlak od Essence-a, je zaista super proizvod što se tiče dugotrajnosti, što se tiče izgleda na noktima. Kompletan manikir sa njim stvarno fantastično izgleda, fascinantno sam krenula da kažem. Zaista izgleda lepo, daje divan gelast, onako pomalo sandvič efekat, deluje kao da su vam nokti veštački, kao da su izgelirani. Meni se u nekim slučajevima kada nanesem na manikir ovaj nadlak, dopada mi se taj efekat veštačkih noktiju na pojedinim manikirima, zbog toga mi se i dopao ovaj nadlak. Brzo se suši i zanimljivo je da u odnosu na neke druge gel nadlakove koje imam, daje i neki blagi ocijaj, što je vrlo interesantno, jer po meni se obično razlikuju nadlakovi koji imaju gel završnicu i koji imaju sjajnu završnicu. Ovo je kao da je neka, onako, kao da je neki spoj gela i sjaja i zaista daje lepu završnicu. Međutim, ovaj nadlak nakon što pređete polovinu bočice kreće da se steže, nešto slično kao Sash Wit, koji je izuzetno hvaljen nadlak, ali mu je to velika mana i zbog toga morate da kupite razređivač za nadlakove. Ja ne volim nadlakove za koje moram unapred da kupujem razređivač, jer znam da će se na polovini bočice taj nadlak stvrdnuti. Kod mene takvi nadlakovi ne dolaze u obzir. Zašto bih kupovala takve nadlakove kad na tržištu postoji mnogo boljih kod kojih ne treba da se upotrebljava razređivač? Tako da je ovo nadlak koji ja više neću kupovati. Ja sam ovaj nadlak dobila i nakon nekih pola godine od kada ga imam sam u drogeriji kupila nov nadlak, uopšte ne razmišljajući kakav je on. To jest, nije da nisam razmišljala, nego ga nisam često koristila pa nisam znala kakav je i sada imam dve bočice koje moram da potrošim. Probaću da ga razredim, to jest, mislim da sam ga već razređivala i da sam pokazala na Insta storiju da sam uspela da ga razredim, međutim on se vratio na staro nakon određenog vremena, tako da ovo, ako možete, preskočite. Mislim da postoje drugi, mnogo bolje nadlakovi. Naprimjer, Evelyn Extreme Wear ili Extreme Effect. Ne mogu da se setim kako se zove nadlak. Stavit ću gore karticu da možete u gornjem desnom uglu videa da kliknete da vidite
o kojem nadlaku govorim, i takođe Essie ima gel setter koji mi se mnogo bolje pokazuje i koji je vrlo slične formule kao ovaj Essence, a nije se stvrdno, nije se uopšte promenio, zaista odličan nadlak, tako da ako ovo možete, preskočite. Sljedeća stvar za nokte je Evelyn SOS Brittle and Broken Nails. U pitanju je sredstvo za negu noktiju i koliko sam uspela da zaključim nakon korišćenja ovog proizvoda, on je najbolji protiv listanja noktiju i za to neko jačanje. Otprilike je sličan kao Evelyn 8-in-1, kod, što se mene tiče nema neke bitne razlike između Evelina i SOS-a. Međutim, velika razlika je to što, kao što sam i napisala na bočici da bih znala da kažem kasnije u videu zašto mi se nije dopao, nakon što se on nanese, možda prođe, ma ne prođe ni jedan dan, prođe 12 sati otprilike kada mi se lak oljušti komplet u jednom komadu. I to sam napisala na papirić i zalepila na bočicu čisto da znam nakon što ga potrošim šta da kažem. Međutim, zašto sam ja njega stavila ovde na početak, odmah nakon SS nadlaka? Zbog toga što se meni ovo sredstvo za nokte zaista dopalo, čak mi i bolje funkcionisao od Evelina 8-in-1. Međutim, nakon određenog perioda korišćenja ovog proizvoda, ja sam njega čak i potrošila, ostalo još malo na dnu. Međutim, nakon određenog perioda on je počeo užasno da se osjeća, miris mu je postao katastrofalan i to što je lak počeo da se skida u jednom komadu sa nokta, ne prođe ni jedan dan kada počne da se skida, apsolutno ni dan danas mi nije jasno zašto tako ovo sredstvo funkcioniše, ali eto, iako mi se dopao, ja njega nikada više neću kupiti, a preporučujem da ni vi ne kupite ovaj proizvod. Bez obzira što se meni pokazao bolje od 8-in-1, preporučujem vam da ipak kupite 8-in-1, jer on nema takav efekat kakav ima SOS da vam se skida u jednom komadu lak sa nokta. To je nešto što, ja mislim, je najneprijatnije vezano za nokte i za lakove, za skidanje laka sa noktiju. Tako da, ako možete, preskočite ovaj proizvod, ili ukoliko vam se lak ljušti u jednom komadu, a ne znate šta je u pitanju, a koristite ovaj proizvod, znajte da je zbog njega. Sljedeća stvar je isto Evelyn, takođe jedna od stvarčica koja mi se i dopada i ne dopada, ali vama preporučujem da je ipak preskočite. U pitanju je Evelyn ulje za negu zanoktica. O ovom ulju sam pisala na blogu, ostavit ću vam link u desnom uglu videa da kliknete da obavezno pročitate tu recenziju. Ne bih da dužim, pročitat ćete sve o toj recenziji. U svakom slučaju želim da kažem da je ovo ulje koje vam ni malo neće negovati zanoktice, pogotovo ukoliko imate problematične zanoktice. Ja ga koristim samo pre snimanja videa, pre fotografisanja za blog i Instagram, čisto malo da hidriram zanoktice kako bi izgledale zdravije. Međutim, ovo se vrlo teško upija i čak i nakon što se upije izgleda kao da ih niste ni iznegovali, mislim na zanoktice, tako da apsolutno bacanje novca s obzirom na to koliko ovo ulje košta, a košta negde oko 300 dinara, mislim da možete same kod kuće napraviti svoj miks organskih ulja i učiniti mnogo veću uslugu vašim zanokticama. Ako možete, preskočite ovo, ako ga koristite, znajte da vam neće negovati nokte. Podvlačim, ukoliko imate problematične zanoktice. Ukoliko nemate problematične zanoktice, ovo je za svakodnevnu hidrataciju sasvim ok ulje. Kada sam kod Evelyn ulja, isto mislim iz ulja koje sam kupila u Aleksandar Kozmetiksu, u pitanju je ulje sa mirisom limuna od proizvođača koji je potpuno nepoznat, jer iza ne piše koji je proizvođač, a sastav uopšte nije sastav ulja, nego sastav laka za nokte. Nemam pojma uopšte čije je ovo ulje, da li ovo ulje uopšte ima neku svrhu što se tiče nege zanoktica, ali u svakom slučaju ponaša se isto kao Evelyn ulje. Pisala sam i o njemu na blogu, kliknete u gornji desni ugao videa, vidite tu recenziju. Koristila sam ga na moru, nije baš zahvalan period za korišćenje ulja za zanoktice s obzirom da je vruće i da inače zanoktice teško podnose toplotu i teške su za hidrataciju, ali bez obzira na to i nakon što sam se
vratila kući i nastavila sam da ga koristim. Koristila sam ga i tokom jeseni i mislim čak jednim delom tokom proleća i ovo čudo apsolutno ne neguje. Ništa ne radi za nokticama, tako da preskočite obavezno celu ovu liniju iz Aleksandar Kozmetiksa. Da se tiče sledećeg, sad već se približavamo nečemu što treba apsolutno da preskočite i što ne donosi nikakve beneficije ni noktima ni za nokticama. U pitanju je Miss Sporty Nail Expert 5 u 1 Total Care Action. Ja stvarno ne znam šta ovo radi noktima, drugim ljudima, meni ne radi apsolutno ništa, šta više, toliko žutilo nokatne ploče mi je donelo ovo sredstvo da sam se mesecima borila sa tim i još uvek se borim, još uvek nemam čisto belu nokatnu ploču kakvu želim da imam, tako da ovo sam sačuvala isključivo da bih vam rekla da preskočite sve Miss Sporty, sva Miss Sporty sredstva koja su za negu noktiju i koja su obojena. Nikako nemojte koristiti obojena sredstva pre lakiranja običnog laka, jer će vam upropastiti nokatnu ploču, borit ćete se mesecima, ako ne i godinama sa žutilom na noktima, tako da, a ništa vam neće doneti, ništa neće doneti, neće iznegovati nokte, ovo je totalno bacanje novca i ne znam šta da vam kažem više za ovo, dakle, preskačite. I ovo su već proizvodi koje obavezno treba da preskačite. Po mom mišljenju, po mišljenju nekih drugih blogera, pogotovo inostranih, ovo su sasvim okej beli lakovi, po meni nisu, po meni postoje i duplo jeftiniji beli, kreč beli lakovi na našem tržištu koji su desetoduplo bolji od ovih. U pitanju su China Glaze, White on White i Snow. O oba ova laka sam pisala na blogu iz razloga što ja volim da istražujem bele lakove, zato što su oni pogodni ili za bazu, za gradient ili za nail art. Uvek je dobro imati kreč bele lakove u kolekciji i zbog toga ih istražujem već 2 godine unazad i oba ova laka sam pisala na blogu. Nijedan mi se nije dopao, oba imaju sličan efekat, a to je da su u pitanju kreč bele kreme koje nakon što ih nanesete četkicom niz nokat ostavljaju neispunjene brazde, štrafte, potrebno je 3 sloja da se nanese. Jedan od ova dva čak su potrebna 4 sloja da se uopšte ne bi nazirao nokat. Neverovatno, neverovatno loše formule lakova. Preskočite što se mene tiče ove bele lakove, bez obzira što je China Glaze, bez obzira što su toliko hvaljeni od strane nekih blogera, ja mislim da su oni u kompletnoj zabludi, jer nisu probali neke mnogo bolje bele lakove, pa ih zbog toga hvale. Ne razumem zašto ih hvale. Vrlo loše formule i što se mene tiče nešto što obavezno treba da preskočite. Mislim da postoje neki mnogo bolji brendovi i na kraju krajeva brendovi čije bele lakove uopšte nisam probala do sada i nastavljam sa istraživanjem i podelit ću svoje utiske sigurno sa vama na blogu. Ova dva podelila utiske i ne dopadaju mi se, to je to. Avon staklena turpija je sve osim staklene turpije. Ovo preskačite pod obavezno i uopšte sve turpije koje se prodaju u kataloškoj prodaji, jer su ovo peskirane turpije. To znači da je na površini stakla samo naprskano staklo i nakon što krenete da turpijate nokte, to će početi da se trusi i vidjet ćete da je u pitanju lažna turpija. Imam poseban video o tome kako prepoznati pravu, a kako kopiju kristalne turpije. Tako da obavezno pogledajte i taj video, link je u gornjem desnom uglu videa. Još jednom ponavljam, ovo je iz Avona, preskačite. Ova dva gospodina su najveće katastrofe koje sam ja za svojih već, evo, 5 godina blogovanja doživjela. Neverovatno, neverovatno loši skidači lakova. Vrlo sam razočarana, posebno ovim, jer je od strane par blogerki toliko hvaljen, ali ja ne mogu uopšte svojim rečima da opišem koliko je loš, koliko su oba loša i koliko neverovatno, ali istinito imaju identične formule kao da su pravljeni
u istim fabrikama. Neverovatno, zaista neverovatno. U pitanju su Aura Color Off Remover sa bademovim i ricinusovim uljem. Ovo je Deleuze koje sam kupila u Tempu. Uljeni skidač laka bez acetona sa mirisom ljiljana i dodatkom ricinusovog ulja za negu noktiju. Oba imaju, čini mi se, 100 ml, tako je. I što se tiče njihovih karakteristika, apsolutno su iste, a to su užasan i prodoran miris. Kartica mi se napunila na pola priče o ovim skidačima. U pitanju su identični skidači od mirisa do ambalaže. Neverovatno, evo vidite, čak i ambalaža je ista, osim što je ova kao malo neka fuksija, nešto između roze i ljubičaste, a ovo je roza i mat. Ova nije mat. Neverovatno je da imaju užasan i prodoran miris od kojeg se svaki put zakašljam kada otvorim ovu bočicu, to jest bočice. Otvarala sam ih i koristila uporno, bila sam stvarno uporna da pronađem bilo šta dobro u ovim skidačima, ali stvarno nisam uspela ništa dobro da pronađem. Na kraju sam počela da ih koristim tako što sam nakon pečatiranja brisala pločice sa njima, jer su samo za to bili dobri. Što se tiče skidanja laka, oni su nakon što se nanesu na parče vate ili tufera neverovatno lepljivi i oni su jako teško rastvarali lak na površini nokta. Bilo je potrebno da tuferom nekoliko puta žuljam jedan nokat da bi se nakon 5-6 pokreta, da bih ja nakon 5-6 pokreta podigla vatu i videla da je lak skinut samo na sredini nokta. Neverovatno koliko sam ja puta povlačila, koliko sam varijanti probala da bude dosta skidača na tuferu, da bude manje skidača. Razne varijante sam radila da vidim da li je možda problem u meni, s obzirom da konkretno ovaj skidač svi hvale. Probala sam stvarno više varijante, ali zaista je loše skidao lak i nakon toga, nakon tog skidanja, povlačenja, on je izuzetno bio lepljiv i ostavljao je niti vate po površini noktama. Mislim, stvarno užasno. Stvarno užasno. Pored toga, on je jako brzo isparavao na površini vate i to je ono što me stvarno negativno fasciniralo. Mislim da mi se nikad nije desilo da ikada bilo koji skidač laka, koristila sam ih stvarno od najjeftinijih do najskupljih, da isparavaju na površini vate i da moram ih po nekoliko puta. Ja mislim, četvrtinu ove bočice potrošila samo za jedno skidanje nekog manikira, ne znam koji je tačno bio, i to samo zato što je imao dva sloja nadlaka. Ali za neke druge skidače to nikakav problem nije bio koliko je bio za ovaj. Ova je čak za nijansu i lošiji od ovog. Onda možete da zamislite kakvi su mi utisci za ovaj skidač. Tako da, eto, kažem, koristila sam ih za skidanje laka sa površine pločice. Za to su bili sasvim okej, mada su i u tim momentima ostavljali onako u šupljinama. U brazdama na pločicama su ostavljali lak, pa sam morala da žuljam više puta. No, ne znam, stvarno ne mogu da vam opišem koliko sam razočarana sa ova dva skidača i ja preporučujem vam da najiskrenije da ovo zaobiđete u najšire mogućem luku. Ova dva skidača laka, obavezno. Ima dosta skidača lakova na našem tržištu, sada ih već ima, ranije to nije bio slučaj, sada stvarno možete da pronađete i u drogerijama, i u marketima, i u specijalizovanim radnjama za nail art, mnogo, mnogo raznih skidača, raznih brendova, tako da nije baš potrebno da koristite ova dva, možete da ih preskočite. I to bi bilo to, to je sve za ovaj video, nadam se da vam se svidao, obavezno kliknite taj like da znam da vam se dopao, prijavite se na moj kanal ukoliko niste do sada klikom na crveno dugme subscribe i ukoliko vam se sviđaju ovakvi tipovi videa, pišite mi i to obavezno i da li želite da gledate mene ili želite da gledate konkretno proizvoda o kojima pričam. To bi bilo sve. Ćao!